Naselje Adice, podne, tropski letnji dan. Skromno biste poželeli, samo malo vode da se osvežite. Nemamo vode za piće. Preko dana je ima, ali to je sistem kap po kap, što bi se reklo. Uveče nema uopšte. Došlo je do toga da ja ni sinoć ni predsinoć nemam ni kapi, ni hladne vode, a u vrućoj ja mogu samo da maštam, navijam sat, da se probudim, da ugrebim vodu, da se istuširam pre posla. Kada su pre 4 godine kupovali stanove u ulici Prote Veljka Mirosavljevića na Adicama, nisu proveravali da li će u stanu imati pijaću vodu. Verujte mi, ja sam naivno verovala. Sad vidim da sam bila naivna. Da zgrada koja ima upotrebnu dozvolu ima rešeno pitanje vode i kanalizacije. Greškom investitora koji je gradio ove zgrade ovde, koji je uredno primio pare od kupovine tih stanova, nije nas legalno prikopčeno na vodovodnu mrežu. Tako da smo mi ovde bukvalno divlje. Vodomeri postoje, imamo vodomere, ali u vodovodu smo dobili informaciju da oni nas nemaju zavedene tamo. Nemaju serijske brojeve tih vodomera, nemaju ništa. Plaćamo uredno porez. Mi nemamo vodu na računu, mi želimo da plaćamo vodu. Ali ona nismo prijavljeni. Da bi rešili problem koji, kako kažu, postoji već 4 godine, obraćali su se investitoru, vlasniku firme Dijagonala. U početku bude jako ljubazan i fin, ali kad mu iznesemo probleme koje imamo ovde, njihovom greškom, ne našom greškom, nismo mi gradili ovo, nismo mi ovo kopali ovde, mi smo pošteno platili ove stanove, prećeno nam je advokatima za neosnovane optužbe. Prošle godine meni, kada su nam crepovi popadali i oštetili ovde automobile, juče komšinici. A danas novinaru Nove S, jer smo ga obavestili da telefonski razgovor sa njim snimamo. Prethodno je izneo tvrdnje da ceo grad ima problem sa vodom. Objasnio je i da račune za vodu ne dobijaju, jer ih, kako je rekao, nije prijavila skupština stanara. Pa to je trebao da investitor u startu da uradi, međutim sad to nije urađeno. Ja da i sad zavedemo, kao zavedemo i sad iznaredne sa 4 godine da oni plate to, ali kako da plate vodu koju nemaju i da plaćaju nešto što nemaju. Investitor je stanarima predložio rešenje da o svom trošku ugrade pumpe visokog pritiska. I kada smo mu mi skrenuli pažnju da bi mi ugrozili susednog, našeg suseda, komšiju, da on ne bi imao vode kada se puste te pumpe u rad, on je rekao pa neka svi, kaže, ugrade, pa onda naizmenično, kaže, puštajte vodu jedni drugima. Da se dogovaramo sa komšijom kada će on da se istušira, kada on prekine, kada on završi, onda ćemo mi da se tuširamo. I tako. E, to nam je on predložio. Nisu bili povezani ni na kanalizacionu mrežu, pa su im posle svake jače kiše plivale fekalije pod prozorom. Slučajnost je htela da na kanalizaciju budu priključeni neposredno pre poslednjih izbora. Septičke jame iz vremena pre kanalizacije još nisu zatrpane, ali su im obećali da će i to uraditi. Deca nam se tamo igraju, tamo je blizu igralište napravljeno, o našem trošku mi smo napravili to igralište za našu decu. I tužno i žalosno da ta deca nemaju osnovna prava, osnovno za život, vodu nemaju. Tužno i žalosno. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad.